Htela da vas pitam na samom početku ovog našeg današnjeg druženja, jeste parti živi već neko vreme i ja nisam bila, evo priznajem, neki ide meni na dušu, nisam gledala predstavu, ali sam čula barem 20 ljudi iz mog okruženja, idi, to je smeh do suza, ajde da idemo zajedno, ajde igra se tad. Mnogo ljudi me je pitalo da dođem i vidim. Šta sam propustila? Ne, mnogo. I to moramo da ispravimo što pre. 17. ispravljamo. 17. da, to je definitivno. Iz razloga što su nam ambicije bile da napravimo jednu veliku i ozbiljnu komediju. Kad kažemo ozbiljnu komediju, to znači u svojoj formi. Dakle, uzeli smo francuski komad velikog francuskog pisca i samo stavili u naše okolnosti. Priča je urbana i bukvalno sat i 20 sat i po vremena non-stop konstantnog smeha, odlične igre. Čistog smeha. Znači, nije preporučljivo za ljude sa slabim srcem. Prepričaćeš nam, Aleksandre, radnju, ali neko hoće da se uključi i nadam se dobije kartu. Dobar dan. Dobar dan. Sa vama je Dragica Đorđević za predstavu Parti. Vi biste išli 17. od 20 sati da vidite kako to Aleksandar igra. Da, išla bi sigurno. To je kad? 17. marta od 20 sati. Hvala lepo. Hvala vama što ste uz kanal televizije Zona Plus. Eto, jednu kartu smo podelili, ostala je još jedna. I negde sam ja na početku ovog našeg današnjeg druženja, možda si Aleksandar propustio, ali hoću da kažem da si negde generacije Nišlika naterao da dođu u pozorište i negde smo navikli da te gledamo godinama na tim daskama koje život znače. Prolazile su tu uloge, one teške, one lakše, tebi draže, neke manje. U koju grupu spada upravo Parti? I vi se puno smejete na sceni, videla sam neke isečke i prilično vam je zabavno. Kakva je to radnja da vam je i vama toliko zabavno, a toliko puta ste igrali već tu predstavu? Ta predstava spada u jednu posebnu grupu iz razloga što sam tu predstavu i producirao i režirao i mi samo koristimo scenu Narodnog pozorišta u Nišu da igramo ja i moje kolege, Jasminka Hodžić, Dušan Matejić i dve naše koleginice koje nisu iz Niša. I zato mi je ta predstava za nijansu draža od inače nekih drugih koje igram za platu. Šalim se. Znači nam iz razloga što jedno duže vreme igrom objektivnih i subjektivnih okolnosti u Narodnom pozorištu Nišu nismo imali predstavu tog žanra. A glumac se uželi malo i opuštanja i malo te vrste igre koja je sastavni deo onog glumačkog zanata, dakle i drama, ali i komedija, koja je inače jedan vrlo težak i kompleksan žanr, a ljudi recimo misle da je to tako lako. Najteže je nasmejati, najteže je držati sat i po tenziju pod smehom. Drama je za nijansu lakši žanr. A mi pričamo jednu urbanu priču u jednom normalnom stanu. Muž ispraća ženu da što pre ide kod majke za vikend u drugi grad, jer mu dolazi ljubavnica koja će da proslavi rođendan, jedan mali parti u svom stanu. Ovo je pozvao i kuvaricu iz catering agencije da bude tu čitav dan, da mi spremi, da bi to bilo tako ekstravagantnije malo, a međutim, žena ipak ostaje. Dolazi i kuvarica i ljubavnica i nastaje neverovatan ljubavničev trolugao i ono potpuna eksplozija svakakvih dogodovština. Evo, mi gledamo spot koji prati čitavu priču i ne dešava se često da se uz neku predstavu napravi i pesma i spot. I negde vam je, čini mi se, i ovaj spot pomogao da se malo ispromoviše predstava. Ali pre nego... Mi smo ambiciozni, pa smo onda angažovali Bobija Rajkovića, Olivera Katića da nam radi... Mlade, talentovane ljudi. Ne mislim tu na Bobija. Pa i Oliver je tu negde naše godište, a on je etabliran i ozbiljni umetnik koji nam je napravio song i pesmu i koji se pojavljuje u spotu. Tako da smo maksimalno ambiciozno ušli u čitavu priču. Neko hoće da se priključi i nadam se dobije kartu, ako jeste raspoložen da 17. ide na predstavu. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Miljana Mladenović. Miljana, jeste gledali predstavu Parti? Da, jesam prošle godine. I volela bih sad da moji roditelji gledaju, pa se iz tog razloga i javljam.
Hvala vam. To negde i jeste preporuka. Gospođa koja je bila, volela bi da njeni roditelji i vide. To znači da se ona odlično zabavila i volela bi da nasmeje i roditelje. Vaša je karta, dođite do televizije Zona Plus, a lepo se vi namo provedite 17. od 20 sati, ponavljam, pa nam se javite kako su se proveli roditelji i kako im se svidio. Nema ograničenja ili kažemo od 7 do 7, evo, gospođa je bila, a smatra da će i stariji da se nasmeje. To nam je najbolja preporuka i najbolja reklama. Ono od usta do usta ljudi pričaju. Imamo onog gosta iznenađenja koji više nije gost iznenađenja. Ono Milan Jovanović, strongman, nam se pojavljuje na kraju jednoj vrlo komplet. Hoće doći, on je u Dubaju trenutno. Stiže do 17. Skoro u svim predstavi. Dva puta nije mogao, bio je na proputovanjima po svetu, takav je on čovjek. Ja? Pa bez njega smo nekako izgurali predstavu, ali on je vrlo, vrlo važan šraf i jedno iznenađenje i razrešava čitavu situaciju na kraju predstave. Tako da je... Na kraju smešno, tužno, poučno. Rekao bih da... Na današnji 8. mart da. Poučno. Smešno i vrlo poučno. ta naša predstava je pre za 7. mart, pošto čuo sam da je 7. mart, ono dan ljubavnica. Da ne kažemo švalerke, na školiku. Evo, ja sam rekla nek ide meni na dušu. Hoću da vas pitam, Aleksandra, eto, ako spominjemo partiju koja je negde i uz tvoj pečat i negde, eto, pomenula sam, možda ti to ne voliš ni da priznaš da si natirao mnoge žene u pozorište i mnoge su dolazile i ostale tu i zavolele pozorište. Da, jeste smešno, ali je tako, evo, priznajem. Kako danas živi glumac u Nišu sa negde tvojom karijerom? Moglo je možda tu koji dinar više, mogla je koja predstava više, moglo je mnogo manje para i sa manje predstava. Da li si ti danas zadovoljan tu gde jesi? I evo, srećan si dok najavljuješ taj part i vidim se koliko ljubavi pričaš o toj predstavi. Nisi govorio tako o nekim drugim tuđim predstavama. Gde se trenutno nalaziš, a ti se sviđa to sad mesto? Da, ovako bi ja to rekao. Ja delim sudbinu svih mojih kolega glumaca. Ako je pitanje na toj materijalnoj osnovi, jel? Glumci u Srbiji, ali ima nas prilike oko 1000 ukupno. Samo? Da, toliko. Toliko nas ukupno ima u svim pozorištima Srbije. Nema nas mnogo. Zaista toliko. Nama su plate iste. Jednako su male svakom. Znači, ne postoji neka veća razlika. Izvini što se smijem. Jednako su male. Da, mi delimo sudbinu mislim, ove zemlje i naroda. I ove, da kažem, izvinjavam se što možda neko ne deli sa mnom mišljenje, ali jedne opšte bede i tako jednog manjeg beznadja sa nadom da će biti bolje. Dakle, delimo tu sudbinu i mi svi imamo iste plate i borimo se sa strane radeći druge poslove da pristojno živimo sa svojim porodicama, koliko je to moguće. Dakle, od glumačke plate se ne može živjeti, a kamoli čitava porodica da živi od toga, zato mora da se radi, zato ja radim ovaj posao i između ostalog pričamo o ovoj predstavi i ovim vanrednim aktivnostima van pozorišta. Snimamo, pravimo predstave, to je naš posao i nemam tu osmočasovno radno vreme pa idem kući na ručak, nego se radi čitav dan, ide se na televizije, režira se pravi. Da. Moram da kažem jednu stvar koja će vama sigurno biti interesantna i to je fakat koji je proverljiv. Jel? Niško narodno pozorište u poslednjih meseci, poslednjih otprilike 6 meseci, stoji jako dobro, beleži uspehe, nikad puniji nismo bili. Većina predstava nam je prodata i po mesec dana unapred. Pravo je zadovoljstvo videti redove ispred biletarnice za mjuzikle koje igramo, za Cigana letu u nebo, za predstavu Čije ime, to su nam nove predstave. Te karte su razgrabljene. Bukvalno se traže karta više i 20 dana pred reprizu i pred predstavu ne možete živite od zvanja telefona i prijatelja i drugih ljudi. I dosta igramo. I smatram da smo apsolutno na pravom putu. Napravili smo i jedan dobar plan i program. Očekuju nas sjajni reditelji. Ponovo režira Milan Karadžić, Koka Mladenović posle dužeg vremena, koji je najbolji reditelj trenutno u ovoj zemlji. Bez premca dolazi Nebojša Bradić, kreće da režira. Izabrali su sjajni komadi koji se tiču Nišlja i koji će također i zbog tih predstava stajati u redovima kao što sada stoje. I veliko je zadovoljstvo glumca da
pred predstavu vidi red ispred biletarnice, da kad izađe na scenu vidi krcatu salu sa svim pomoćnim stolicama. Skoro je, bio sam kod vaše kolege Mike Tambure, da kažemo. Da znaju ljudi o kome pričam. Došao je da gleda musical i nema stolice za njega, ne karte. Karta nema mezdanu napred. Ali i onda sam iz garderobe sam mu dao svoju stolicu, jel, da Mika može da sedne i da gleda. To je jedna vrsta ozbiljnog zadovoljstva i jedan pokazatelj da smo realno na pravom putu. Mi sad u pozorištu čekamo imenovanje direktora. Naši političari možda imaju drugačije mišljenje i hteli bi da neko drugi to bude, da neko sa strane, ne daj Bože, jel tako? Naravno, mi očekujemo i prihvatit ćemo svaku odluku, ali insistiram da se evo zagviri i pogleda u repertoar i u Niškom narodnom pozorištu i vidjet ćete zadovoljne ljude koji igraju pred punim salama i koje očekuju dobre predstave, dobre reditelje i dobre premijere. Da li ja to čitam između redova da imate svog favorita među kandidatima? Da vam kažem, nemamo favorita. Imamo... Ali smemo to ovako javno da kažem? Pa mislim, ne. Za koga navijaju? Hoću da vam kažem, mi navijamo za Nišliju. Znači, ja smatram da u ovom gradu postoji ljudski resursi, postoje ljudi koji zavređuju da, recimo, mi u pozorištu to u zadnje vreme nismo imali tu sreću. Stalno su nam dovodili ljude sa strane. Eto, sada neko iz kuće kreira rad u kući i neko iz kuće organizuje pozorište ne samo na naše zadovoljstvo, nego očigledno i na zadovoljstvo Nišlija. Pogledajte samo predstave koje radimo, pogledajte koliko su pune sale, probajte, kupite kartu za neku od ovih aktuelnih predstava i sve će biti jasno. Nije uvek štimala ta veza između direktora i niških glumaca. Znamo probleme, znamo proteste, znamo negde te neke vesti koje su izlazile iz pozorišta. Danas to mnogo drugačije izgleda. Saradnja je mnogo bolja. Ali pre nego što odgovoriš, neko želi da se uključi i da nam poruči nešto, pita. Dobar dan. Dobar dan, Maja. Veliki pozdrav tebi, a još veći pozdrav, a veliki pozdrav gospodinu Marinkoviću. Ovde je njegova profesorka Zlatka. Veliko mi je zadovoljstvo kad on gostuje ili bilo ko iz Niškog narodnog pozorišta. Dozvolite da kažem da stvarno ne postoji predstava, vrlo dobro zna gospodin Marinković, koju nisam gledala. U čije ime ja sam plakala. A kad je muzika u pitanju Cigani lete na nebo, pa to je preporuka, verujte, ja ne znam da li postoji čovek u gradu koji me nije zustavio, koji me nije pitao, Zlatka, pa da li postoji čovek u Nišu da može da kaže da je loša predstava, ali ne samo Cigani lete u nebo, ne samo U čije ime, ne samo Partiz, da ne nabrajam, on dobro zna da ja i po dva puta gledam njihove predstave i apsolutno se slažem da Niško pozorište je pozorište koje ima kvalitetne glumce i da na čelu Niškog pozorišta treba da dođe čovek iz Niša kome je stalo do ovaj grad, kome je stalo da ovde porodice, da ovde mladi ljudi se zapošljavaju, da ostaju ovde i ja se u potpunosti slažem sa njim i pozivam građane Niša da dođu i da svaku njihovu predstavu pogledaju, jer to je toliko sitan novac, pa ja ne bi danas ručala i doručkovala, ali predstavu moram da gledam. Svako dobro i sve najlepše. Hvala vam, gospođa Zlatka, samo ostanite još koji sekund, pošto ste vi negde i naš saradnik i u toku jutarnjeg programa, evo i u toku emisije. Danas ja bih volela da ova torta koja je na stolu, inače poklon Mirabela, centra za izradu slatkiša, ova torta će biti vaša. Kako ste rekli, ne morate da doručkujete i da ručate, ali možete da se poslužite danas ovom tortom. Molim vas, dođite do 17:30 ovde do televizije Zona Plus. Hvala vam što ste redovno uz kanal televizije Zona Plus i mislim da torta ide u prave ruke. Hvala. Hvala vam. Nastavite da se družite sa nama tokom čitavog dana. Čujem vas ja, uključujete se i kroz naš jutarnji program. Hvala vam što ste se uključili. Evo i kod nas, torta je vaša. I ponovit ću, Mirabela,
torta u obliku srca. Lepo je da se poslužite i hvala vam na toj saradnji. Aleksandre, puno lepih reči. Profesorka Zlatka je neko ko dolazi redovno. On je dobri duh našeg pozorišta, žena koja gleda više puta predstave našeg pozorišta, koja je upoznata, koja je na svim premijerama i zadovoljstvo imati takvu publiku. Ili prepoznajete te neke ljude koji dolaze redovno? Mi novinari dolazimo samo na premijeru i volimo da smo tu kada sve to proslavljate u vašem klubu i sve je to lepo i za slikanje i volimo mi novinari prvi da vidimo te stvari. Ali postoje to ljudi kao Zlatka koji ne propuštaju ni jednu predstavu, ali negde se ne hvale na društvenim mrežama da su bili na predstavama. Postoje predstave Niškog narodnog pozorišta koje igramo 11 godina, recimo igramo jednom na kina. Musical Violinista na krovu 8 godina, Ministarku 8 godina. Postoje predstave. Dugovačak staž. Da, da, da. I na tim predstavama publika dolazi po više puta. Ponekad to primetimo, mi smo koncentrisani na naš posao, pa ne znamo, ali oni koji siđu u naš glumački salon ili pozorišni klub i sa kojima pričamo, to znamo, ne primećujemo ih ovako, ali ih ima i to je jedna ozbiljna dragocenost. Skoro sam sa nekim pričao, to je moj zaista lični utisak i eto, podelit ću ga sa vama, da kažem, u ovoj državi, u ovoj našoj sadašnjosti malo toga štima i valja i malo toga je optimistično, ali recimo ti redovi ispred Jugoslovenskog dramskog pozorišta kada je to pozorište sa, na primjer, 1000 dinara svelo na 200. I kada je red, ja sam bio u Beogradu i prolazio sam i lično sam video redove od po 200 metara gde ljudi po 2-3 sata čekaju u red da kupe karte za pozorište. Za mene je to najznačajnije, najoptimističnija slika Srbije i jasan dokaz da je ljudima stalo do značajnih i kvalitetnih glumačke, odnosno ovih umetničkih sadržaja, ali da je u pitanju zaista nemanje novca i sredstava. Ponovit ću se možda da bi se izašlo u pozorište, kupiti dve karte, pa onda da se ne bi odmah vratio kući negde svratiti na piće. Za današnju porodicu to je jedan ozbiljan izdatak. I Niško narodno pozorište pokušava na sve moguće načine da izađe u susret grupama građana sa raznim popustima. Znamo da postoje popusti za penzionere. Sećam se ja onih akcija kada su karte koštale samo po 100 dinara i sada čekamo ponovo te akcije. Ali može nama u Nišu da se desi tih 200 metara reda? Evo, dođite da vidite kako izgleda red pred kad izađe uopšte na repertoar, kad će biti Cigana leti u nebo, recimo, ili u čije ime. Bukvalno je red dugačak, nije toliki kao jugoslovenskom dramskom, njima svaka čast. Ali nam nedostaje neki popust da napravimo toliki red. Da, ali imam sve, verujte, prodato. Nema mesec dana napred, nemate doći do predstave, do karte. Slušamo još nekoga ko želi da se druži sa nama. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Čestitam vama, gospođa Maja, i svim damama Niša. Hvala. I svima na vašoj televiziji, 8. mart. I želim da nam i svi dani budu kao 8. mart. Hvala vam. Hvala vam na ovim čestitkama. Naše rukovodstvo jeste žensko i negde nas puno ima na televiziji Zona Plus koje jesmo žene. Hvala vam na ovim čestitkama i ja se nadam da vam se nešto od ovog cveća sviđa na stolu. Cvećara Oriental jeste prijatelj televizije Zona Plus i emisije Danas. Jedna saksija jeste vaša. Vi dođite danas do televizije Zona Plus do 17:30 ili sutra do 16:00 kako bi podigli svoj poklon. Ono što nam ostaje, Aleksandre, jeste da pozovemo ljude da 17. u 20:00 dođu. Veliko interesovanje, ostalo je još nešto karata, tako da nije loše da se što pre obezbedi koje karta. Karte se nabavljaju u redakciji Niških vesti u Prvomajskoj 2/1. A i na Bratarnici Narodnog pozorišta u Nišu mogu da se kupe karte. Da, to je nekako najprometnije svima. Čisto da pored toga ta dva mesta su mesta u opticaju gde može se uzeti karte. Šta da očekujemo tog 17. Ja sam vas čula u nekim intervjuima spominjati, to može da bude i sat i po, može da bude i sat i 20. A jeste, zavisi od... Kako vas ponese atmosfera. Da, imam par mladih glumaca u predstavi, naročito ova filmska zvezda usponu, Dušan Matejić, naš Nišlija, koji igra u Beogradu i koji snima, koji je sjajan glumac. On tako dobije
nagon ka improvizaciji ponekad i onda od njega uglavnom zavisi koliko će predstava da traje. Ali dobro, ima pravo, mislim. Pun je energije, mlad je, razumem ga. I divan čovjek koji se puno trudi i puno voli. Sjajan mlad glumac koji je sada u usponu, apsolutno. On je više u Beogradu sad nego u Nišu. Ne više, on je sve vreme u Beogradu igrao nekoliko naših predstava, ali evo skoro sa Jagošem Markovićem ima u Narodnom pozorištu veliku premijeru, snima serije po Beogradu i on je beogradski glumac, mislim, tako i treba da bude, ali je vezan za nas, igra kod nas i to je za nas značajno. Čini mi se za predstavu u partiji jednako je bitan i Matijić i ti i divna Jasminka Hodžić koja samo kada kroči na scenu ljudi počnu da se smeju jer znamo kakve na minute i radost donosi ona na sceni. Sama njena pojava jeste dovoljno da... Hvala ti što si to rekla da mogu da je kidam. Znači, smešno je kad izađe na scenu, da? Dobro. Ali nisam mislila tako. Vi glumci sve okrenete. Gleda nas, ja ću sve. Ali nisam mislila tako. Grdiće me. Dobro. Kad ne znate da se izražavate lepo, onda napravite grešku. Ali dolazim 17. Nisam bila, čula sam preporuke. Evo, priznajem, dolazim. Ostavite mi jednu kartu, ako ima još koja. Jer znam da je veliko interesovanje. Biće, pa da prokomentarišemo predstavu posle u klubu. Nisi ja to, smešno. Dolazim 17. da te zagrlim i poljubim i negde poklonim cvete. To je negde praksa uvek bila i to je lepo. I eto, ja se upropasti s ovim mojim razgovorom. Hvala, Aleksandre. Vidimo se 17.20 sati. Za sve one koji ne znaju gde i kako da nabave karte, biletarnica Narodnog pozorišta i redakcija portala Niške vesti, to je preko puta jedne zvučne kafane tamo kod Nacionalne službe za zapošljavanje, ali je ulica Prvomajska 2/1. Vidjet ćete veliki natpis Niške vesti i tu možete da pronađete karte za predstavu The Party. 17. mart, 20 sati. Dovoljno sam puta rekla, ja mislim. Vidimo se tamo. Vidimo se.